Takvo je doba da se sve meri brojkama. Pobeda, uspeh, sreća. Ali znaš ti da lažu da je tajna u tim ciframa na ekranu ili broju na dnu papira? Znaš ti da sve to se odmerava nekim drugim brojevima? Brojem prokletih dana, minuta i sekundi tvog života kada si se borio da odeš kilometar dalje, stigneš metar bliže i skočiš santimetar više. Znaš ti da je razlika tamo gde se sabira svaka ta sekunda, minut i dan tvoje patnje. Znaš ti da je razlika kada zbrojiš sve te kilometre, metre i santimetre svoje muke. To je taj broj. To je broj kojim se meri put i vreme do pobede. Put i vreme do uspeha. Put i vreme do sreće. Ne mogu da te lažu. Znaš ti da je to taj broj i da je ovo tvoj put i da je ovo tvoje vreme. Dobrodošli na stadion 974 u Dohi, na utakmicu 22. prvenstva sveta u fudbalu. Meč Srbija-Švajcarska 2.12.2022. u 22 sata.